Dakle, sa nama Jelena Ivanović, direktor sektora za strategiju i razvoj Zavod za udžbenike. Nema više izdavanja, to smo izbacili davno, je tako? Što? Pa, znate kako, svako ko dođe u zavod ili na neko drugo mesto misli da od njega počinje sve. A trebalo bi da bude tako, što sad? Pa sve iz početka, tako da je zavod prolazio... Onda ste morali da izbacite to, što? Pa, prolazio kroz razne faze. Bio je Zavod za udžbenike i nastavna sredstva. Dobro. Zavod za izdavanje udžbenika. Pa je sada Zavod za udžbenike, Beograd, ali ono što je najtragičnije u cijeloj priči što je pretvoreno u javno preduzeće. Jer kako da vam kažem, kada jedna izdavačka delatnost, jedna nacionalna institucija izdavač postane javno preduzeće, onda potpada i pred neke druge zakone koji u mnogome onemogućavaju brz i efikasan rad. Recimo, ajde da uzmemo primjer tendera. Vi, da biste odštampali jednu knjigu, evo recimo ovu, vama treba 45 dana, sva procedura koja treba da prođe kroz tendere, a neko drugi ko to radi bez tendera, znači privatnik, on to danas se dogovori, sutra može da ide u štampariju. A knjiga je ništa drugo koje je bio Nikola Tesla, i to na engleskom, jel? Jeste. Jedna od naših reprezentativnih izdanja, Maja Sekulić-Herman, autorka, koja je napisala knjigu koja je izuzetna za svakog, što bi rekli, i mladog i starog, i domaćeg i stranog. Ajde ovako, ove knjige ovdje što vidite, neke od njih ćemo moći i da vam poklonimo, vama. Naravno, ima uslov, nema ništa za džabe. Šalim se, naravno, dobit ćete knjige, ali naravno ćemo malo da proćaskamo, da nam kažete kako vi vidite ovu priču o kojoj danas pričamo. A priča jeste mnogo važna kada ste vi, odnosno kad su vaši potomci ili deca, kako god hoćete, u pitanju. Dakle, ovo su knjige Zavoda za udžbenike Beograd. A ja se samo pitam, i sad pitam našu gošću, Jelenu, zar ne bi bilo pametno da tu ne postoji nikakvi tenderi, da tu ne postoji nikakve alternativne varijante, pa da se pojavi ne znam koliko takvih firmi koje se bave time, zar ne bi bilo da dobro, ja to ne znam, ja to razmišljam kao roditelj, kao bilo ko ima malo nešto, kažu, mozga. Postoji nešto što se zove strategija kad su naše deca u pitanju, kad je školstvo u pitanju, sistem obrazovanja i tako dalje. Pa ako se tu dogovoriš na tom nivou, ako se zna kako želimo da tu decu usmeravamo, pa zna je bilo logično da onda postoji jedna takva institucija kao nekada, koja se isključivo bavi time što je dogovoreno na tim nivoima, u dogovorima sa Evropskom unijom, sa Rusima, sa bilo kim, i da se nađe to neko mesto u toj priči i onda da deca nemaju dileme, to jest da roditelji nemaju dileme, da će dobiti ono što jeste zacrtano, nacrtano, potpisano, overeno, kada je budućnost njihove deca u pitanju. Ja tako? Pa, sad da vam kažem, sve što ste sad rekli, ja bih predložila da vi odete u resorno ministarstvo i u vladu da kažete... Evo, otišao sam. Evo, ko je sad novi ministar? Ne, još nije. Jel jeste? Jeste? Jeste, imamo novog ministra, duše, ja se izvinjam, kako se zove? Šarčević. Šarčević, jel on? Tako. Gospodine, gde ste, gospodine Šarčeviću, da ga nađem samo na kameri. Evo ga, gospodine Šarčeviću, čuli ste predlog. Čuli ste predlog, molim vas, ja kao bilo ko, kao građanin, imam pravo na svoje mišljenje, kao što imaju svi naši gledalci, i ja ovo predlažem u svoje lično ime. Ovo nije stav kuće koje reprezentujem, ovo je moj stav, moj lični stav, ako to smijem da iznesem na ovaj način, ali kao roditelj imam pravo na tako nešto. Pa nešto moram da vam kažem da mnogi roditelji kažu to što vi kažete. Isto? Jer isto to nama se javljaju, postoji puno kontakata između Zavoda za udžbenike za koji ipak moramo da konstatujemo da postoji 60 godina. I ako imamo jednu takvu instituciju koja je ne samo obrazovala, nego je i vaspitala mnoge generacije, pa i nas, pre svega naše roditelje, a zatim nas, da bi danas došla, vidite, u jednu nezahvalnu situaciju, a ona zapravo i jeste ovo što ste vi pitali. Kako bi moglo da se uredi ili da se vrati na ono što je bilo uređeno, da se izdavanjem udžbenika bave relevantne institucije koje imaju urednike, lektore, korektore, likovne i grafičke urednike. Dakle, koji imaju čitavu jednu plejadu saradnika od Srpske akademije nauka i umetnosti, Matice Srpske, svih univerziteta u Srbiji. I kad to sve imate, prosto je neverovatno da dođemo svi zajedno u situaciju da 2016. godine roditelji moraju da traže čiji udžbenik
za koji razred, koliko košta, gde može da se kupi, a nekad se sve kupovalo na Obilićevom vencu i u Kosovskoj ulici. Tu nije bilo dilema. I to su iz čitave Srbije dolazili ljudi i znali za Kosovsku ulicu i naravno širom Srbije po školama. Zašto je to tako? Mi bi sad mogli da otvorimo tu priču, ali mi smo više za to da nađemo neki modus i rešenje, nego da lamentiramo nad situacijom koja očigledno nije dobra ni za decu, ni za roditelje, a ni za Zavod za udžbenike. Neko želi da se uključi u ovu našu priču, da čujemo ko, izvolite. Dobar dan, pozdravljam Nešu i gošću. Sećam se njene izjave pre neku godinu koja mene začuđuje i zadivljuje. Ona izjavljuje pre neku godinu: ako dođe Toma Nikolić za predsjednika, bit će rat u Srbiji. Tad je bila član Demokratske stranke pod parol. Ako je to Jelena Trivan. Alo, koči, pomešali ste gospođu s nekom drugom gospođom? Jelena Trivan. Ma Jelena... Ja sam Jelena Ivanović. A oprostite, vama se izvinjava. Ništa, sve je u redu. To je Jelena Trivan. Jeste, iz Službenog glasnika. To je institucija koja se zove Službeni glasnik. Izvinjenje prihvaćeno. Da. Izvinjenje prihvaćeno. Da mi je došla ta gošća, imao bi ja što da dodam na ovo. Ali neću. Kad bude došla, onda hoću. A sada pričamo sa gospođom Jelenom Ivanović, ajde da ponovimo, direktor sektora za strategiju i razvoj Zavoda za udžbenike Beograd, pun naziv, i žena koja se bavi public relationom, odnosno ona tu radi u ime te formacije koja se zove odnosi sa javnošću. Mnogi kažu PR, pa nije PR, PR je služba, a neko kao direktor PR službe može da se pojavi. Dobro, ajde, to je to, je li tako? E sad, koliko tu ima, kako izgleda ta sad borba sa tim? Samo da kažem još nešto. Žao mi što, evo, sa suprugom sam se vozio i baš pričam, ovo je vruća tema. I ona me podsjeti tačno, jedan od udžbenika koji je prihvaćen i prošlo te neke filtere za koje su mogli da se odlučuju roditelji i odlučivali su se, nažalost, kada je bila obrada dužine u pitanju, znate kako su to ilustrovali? Kako? Pa tako što su deca, ima 3-4 sličice na koje jedno dete ovolično zabilo prst u nos, drugo ovoliko, treće ovoliko, a jedan zagurao ceo prst u čačka nos i to je ilustrovano fino, onako, i kaže da deca shvate pojam dužine. Da. Evo, ako bude moglo da isposlovim, da se nekako pošalje taj snimak toga, pa ćemo nekako da nađemo način da do kraja ovog intervjua da pustimo. Ali, eto, to je isto tako nešto što je prošlo, te filtere takozvane. Ko je pustio to? Pa da vam kažem, I ne samo to. I ne samo to, upravo sam to htjela da kažem. To je jedan, i mogu reći, i veoma ružan i drastičan primjer, ali koliko se grešaka pojavilo materijalnih u udžbenicima, o tome tek treba govoriti. Ovo je ružan primjer, bravo, ali materijalni grešak. Pa, to je, vidite, nonsens u koji smo došli svi zajedno kao društvo. Zašto? Ako smo želeli da otvorimo tržište, kako smo to i doživjeli 2003. godine, da bismo poboljšali kvalitet udžbenika, a smanjili cenu udžbenika, kako je moguće da sada imamo ovakve primere, a cene su otišle vrtoglavo naviše? Znači da to otvaranje tržišta je na neki čudan način poremetilo nešto što je trebalo da bude u prvom planu. Zavod insistira na kvalitetu. I znate kako mi to branimo? Nastavnici nama iskreno, što bi rekli nasamo, kažu da oni koriste naše udžbenike i da oni savjetuju decu da se pripremaju iz zavodovih udžbenika kad idu na takmičenja ili nastupe druge vrste. A sticajem okolnosti u školi koriste druge. Tako da voljeli bismo svi zajedno da se nekako izjednači ta slika, da ne bude od 10 udžbenika koliko treba za jedan komplet, samo 2 zavoda za udžbenike, a svi ostali su nekakvi drugi koji se uporno traže po nekim knjižarama, a nema ni tih knjižara u gradu. Zato je Zavod prihvatio dobronamerno da bi izašao u susret roditeljima, bez obzira što nismo više ni monopolisti, niti imamo to tržište, da u našim knjižarama mogu roditelji da kupe i udžbenike drugih izdavača. To je naš gest dobre volje, ali to govori i o tome da mi imamo jednu određenu misiju
Nije Zavod za udžbenike kuća koje je stalo da prodaje i da uzima novac. Novac koji se zarađuje u Zavodu se prebacuje u budžet Vlade Republike Srbije kao dobit, a Vlada Republike Srbije preko resornog ministarstva usmerava ka školama, ka nastavnicima za lične dohotke i tako dalje. Dakle, mi smo povezani sa jednim sistemom i tako je to funkcionisalo od uvek i tako bi trebalo da bude i u buduće. Došli smo u ovu situaciju, ali predlažemo. Znači, evo šta je naš predlog. Da čujemo. Zakon o udžbenicima je usvojen prošle godine. On je, da kažemo, dobrim delom dobar. Treba ga pre svega primenjivati. Treba malo i vremena, pošto je sve sveže. To je bilo prošle godine. Ali, istovremeno ima i nekih tačaka koje bi možda trebalo promeniti ili usaglasiti sa realnošću. Zato mi insistiramo, radujemo se sada što ćemo imati priliku da predstavimo plan novom ministru prosvete i da krenemo zajednički u to da roditeljima i učenicima omogućimo da se vrati kvalitet i niska cena. Kvalitet i niska cena, to je jeste formula, Jeste. dobitna formula. Tako je. E sad, za ne bi bilo onda kao pošteno prema ovim drugim, pa da vidimo ko će da ostane kao takav, da jednostavno ne da budete monopolisti, ali da budete određeni kao neko, kao stožer. Znači, to je ono podmoranje, kao stav, Da, kao strategija, da. kada je to u pitanju, a roditelji ako hoće da deca pročitaju još i nešto drugo, odnosno da se oni možda informišu, da vide šta pišu ovi o tome istom, da se onda oni late pa neka kupe, pa neka nabave, pa neka malo prelistaju. A da ne bude obrnuto ovo što vi pričate. Dakle. Jer da ne bude ovo iz stiha mi učimo iz zavodovih udžbenika, a moramo tamo iz nekih razloga. Evo, reći ću vam ovako. Dete 6. razred osnovne škole. Znate koliko udžbenika imate u 6. razredu osnovne škole kad je škola Ivo Andrić u pitanju? Koliko? 2. Engleski, slagaću vas. Geografija, je tako? Da. Ne, ja sad... Ili strani jezik i geografija, da. Tako je. To je 2 od koliko? A da vas pitam nešto, evo ovako. Vi znate da je Zavod od pre 60 godina poznat po bukvaru? Da smo mi prvi bukvar videli... Tako je, bio je ovde taj bukvar. Tako je, poklonili smo ga nekako. Da. Baš jutros, u jednom razgovoru na drugoj nekoj televiziji, direktor Zavoda je postavio principijalno pitanje. Evo, ja ću ga ponoviti za naše gledalce. Kako je moguće da je Zavod 60 godina proizvodio kvalitetan bukvar iz koga smo se svi opismenili, a u 60. godini nijednog bukvara nema za srpsku decu u srpskim školama? Uče iz... Kome je postavio to pitanje? Javno, ovako. Javno, da. Dobro. Znači, bukvar je izabran od jednog stranog izdavača. To sam hteo da pitam također. Pa, zato kažem, naša bi volja i želja bila da elementarno, recimo, strateške predmete za svaku školu... Kakav je to paradoks? Da. Zadržimo i da na neki način postojimo svi zajedno, da se izjednačimo na neki način. Ne moramo da budemo jedini i ne treba da budemo jedini. Ali treba da se, pošto je Srbija ne tako velika, taj kolač za koji neki tvrde da je oko 80 miliona evra, između 60 i boga mi do 80, kažu, toliko vredi tržište udžbenika. Možda bi trebalo malo ravnomernije podeliti, jer nisam shvatila, a niko ni od nas, kako je moguće da vi jednog monopolistu koji je državni zamenite drugim monopolistom koji je privatni. Koji nije državni. Ne treba niko da bude monopolista. Treba da budemo, da kažemo, svi u igri, ali na neki malo ravnopravni način. Da, ja bih znao šta bih, ali ja se ne pitam. Ali se vi pitate, izvolite. Halo? Halo. Izvolite. Dobro jutro, Nešo, pozdrav vama. Mnogo lepše u tim košuljama izgledate mršavije nego one široke majice. Ali da ne idemo od teme, pozdrav vašoj gošći. Baš sam jutro slušala razgovor na toj drugoj televiziji i ostala zapanjena, iako trenutno nemam školarca, ali su odrasli na normalnom bukvaru, ćiriličnom, i zgrožena sam bila da su oni dobili, da kažem, licencu da mogu da štampaju bukvar za manjine, znači na drugim jezicima, a ne može na našem osnovnom ćiriličnom pismu. I upravo sam dozvala kod vas tu emisiju, pomislila sam jutro da vas zovem,
pošto široko ste gledani, da iniciramo tu temu, pa nije moguće valjda da će neki stranac nama da određuje u prvom razredu, pa za 3 godine, kako čujem da se menjaju ti dobavljači, da će da bude latinični. Da li će to da nam se desi, jer to je osnovno obrazovanje, valjda bi trebalo ministarstvo i škola i država da stane iza toga, a ne da se oni takmiče kao što nose torbe sa lekovima po određenim bolnicama, ustanovama. Tako isto jutro slušam ovog drugog, nisam zapamtila što je bio gost sa Kovčićem, da im dolaze u školu i objašnjavaju. Izvolite, ovo nije dobro, pa nisu to jabuke ili banane. Mislim da mora nešto tu mnogo ozbiljnije da se dođe i mislim da je to ministarstvo negdje, ne znam kako se državi provuklo, jednostavno prihvatilo sve to i kako je mogao uopšte takav zakon da se usvoji. To ne ide mi nikako. A evo, novi ministar je sada tu, pa eto, vjerojatno će neke stvari da pogleda. A ministar je taj koji će da poštuje zakon koji je donet. Ali polako, samo treba polako. Sad čovjek još nije ni počeo da radi, dajmo mu šansu da, evo, sve je ovo glas naroda i ovdje za ovim stolom i vi to što ste se javili. I ne može čovjek da ostane ravnodušan, ne smije da ostane ravnodušan na takvom mestu, mora da shvati i mora da zna šta narod želi. To je jedna stvar, druga šta je moguće to tim željama, kako je moguće tim željama u nekom procentu udovoljiti, ali u svakom slučaju mora da se to malo protrese, rastrese i da se tu neke stvari evidentno je promene. Jeste, ali moramo brzo da delujemo. Kao što je gledateljka rekla, njena zapažanja su upravo ona na kojima mi insistiramo, jer ona su dobronamerna. Ona nam upravo skreću pažnju da ne zalutamo u tržišnoj utakmici i da skrenemo s puta koji je elementarno zaštita nacionalnog interesa. Jer da vam kažem, 4 institucije drže dušu ovog naroda i svakog drugog. Nacionalna biblioteka, nacionalno pozorište, nacionalni muzej i nacionalni izdavač. To su 4 ugaona kamena za duhovnost svakog, a ja govorim o svom, srpskom narodu. Zato ne bi trebalo ove 4 institucije nikada i ni pod kojim uslovima ne samo stavljati u tržišnu ekonomiju i utakmicu, nego dovoditi u pitanje. To je naša želja. Tako da, evo, i ovaj razgovor i veoma sam zahvalna gledateljki koja se javila, je podrška, dakle, ideji da i Zavod za udžbenike ono mesto koje mu pripada zauzme u sistemu prosvete, a da roditeljima olakšamo ono što se zove stres oko 1. septembra, nabavke udžbenika, traženja i koliko to košta. Koliko to košta? Saznaćemo odmah posle uključenja. To je sljedeće pitanje. Pa svakako. Ajte vi, dobar dan. Izvolite. Alo, dobar dan. Dobar dan. Pozdrav Nešo vama i vašoj gošći, ovoj lijepoj dami. Oduševili ste me razmišljanjem o jednom vrlo važnom pitanju, ja bih čak rekao i problemu koje vlada u obrazovanju, kad je u pitanju nabavka udžbenika. Oduševili ste me taman toliko koliko sam zgražen i ogorčen na stanje koje je trenutno. Ja sam nekadašnji bivši prosvetni radnik i usuđujem se da to komentarišem. Molim vas, ušli ste u jednu akciju koja je vrlo bitna za našu decu, da ih zaštitimo od ove neozbiljnosti. Pravimo škole, šarene pijace, buvljake, podlogu za neki šverc, neke raznorazne radnje koje sigurno nisu zakonite. Podržavam vaše razmišljanja, vašu akciju, verujte da imate podršku svih roditelja i ja vas samo molim da istrajemo u tome, da se vratimo u neko normalno stanje, da svak radi svoj posao, a Zavod za izdavanje udžbenika da preuzme posao koji njemu pripada. Hvala vam, oduševili ste me, obradovali ovakvim razmišljanjem i ja vam želim da uspete u namerama. Sve najbolje iz Kragujevca. Zovem, pozdravim lepu damu koja ne znam da li lepše priča ili lepše izgleda. Opa, to je to. Dakle, šta ste predavali? Likovno. Jeste likovno predavali? Neće da kažem.
To je, možda je htio da kaže brže bolje veza pukla. Ne znam da li mu supruga bila blizu. Ja se veoma zahvaljujem na lepim rečima, naravno na komplimentima, a ovo što je naš gledalac rekao, to je, opet kažem, sve u prilog ovome da nama treba i podrška javnog mnjenja. Evo, čujemo sad. Ovo je javno, znači, gospodin iz Kragujevca, ne znam dakle su zvali ovi ranije, nije ni važno, ali ovo je, dakle, jedan poziv. Interesantno, rekli smo da ćemo da poklonimo neku knjigu. Još se niko nije setio da kaže, evo, zovem zbog knjige, nego upravo su inicirani tada. Pa da. Provocirani temom. Da, ja samo opet da kažem da su naslovi Ana Karenjina. Ajmo još jednom. Da vome, Parijski poljubac. To je prvi i drugi tom. Da vome. Zatim ko je bio Nikola Tesla. Na engleskom. Na engleskom. Zatim imamo izabrane drame iz sabranih dela Dušana Kovačevića. Tonci trče počasni krug, Radovan III i tako dalje. Imamo Milovana Vitezovića, šešir profesora Koste Vujića. Da, i donela sam Parijski poljubac Jasmine Mihajlović, jedna sjajna priča iz Pariza, tako da evo za nekih naših 5 gledalaca prilika je kad sam već u gostima da ih počastimo jer nikad se u goste ne dolaze praznih ruku. A isto nam mi tako naše goste dočekujemo skromno uz kaficu, ali imamo nekog ko se sada javlja. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, želim vam prijatan dan vama i vašoj gošti. Uvek kad se priča o obrazovanju i kad je bio vaš istoričar, ja sam pitala da li ima svog naslednika i da li uopšte može neko da se školuje dalje. Mislim, ako ovo ne podržimo i ako za ovo ne izađemo na ulice, da zaštitimo našu ćirilicu, naš zavod za udžbenike, vratit ćemo se pre Drugog svjetskog rata da nam deca budu nepismene. Jer kad smo posle Drugog svjetskog rata bili smo zemlja sa najnepismenijim ljudima. Od tada postoji zavod i taj zavod treba da bude zakon na prvom mestu. A ne može svaka evropska zemlja štiti svoj jezik, svoju kulturu, svoje udžbenike. Samo mi smo negde, ja ne znam od kad postado smo toliko liberalni, svakoga poštujemo i u muzici, evo gledate svakoga, iz svake republike neko dođe, gostuje, a niko nas ne zove, svako nas gazi. Ja ne znam dokle ćemo mi tako. Ako treba zovu i za udžbenike, treba da se izađe, ako treba i na ulicu. I šta je ovo? Ovo je van svake pameti da se svake godine menja učenik. Šta će da rade porodice koji imaju 23.000, a samo hrana je majka, ima 2-3 dece. Evo i 2 neka rade. Mislim, to je kad smo mi učili, pa to se generacijama prevlačile i bukvari, i knjige, učilo se, mislim. Moja deca fotokopiraju, mislim, skripte, jer profesor mora da... Ja sam bila nekadašnji prosvetni radnik i borim se da to. I hoću ta naša ćirilica da bude, mislim, da bude zakon u našoj zemlji. A ne kod vas dolaze gosti i kažu otvorili smo radionicu i sad imaju oni velike računaljke, pa 2+3 je 5. A mi smo ranije, da li se sećate nešto, nosili u školi računaljke, pa učitelj kaže ajde da odvojimo 3 plave loptice, 2 žute, koliko je to, pa da vam još i zabavno bude. Gospođa neka kaže šta misli, šta očekuje od našeg ministra kulture koji je privatnik, šta očekuje od njega? Ne, čekajte, polako, hoćete, nemamo veze sad sa njim, imamo veze sa ovim drugim, ali ajmo ovako, da li možemo da vam poklonimo nešto za danas? Ja ću to da ostavim za nekoga drugog. Hvala vam na tom izboru. Knjige nisu skupe, ja ću knjigu sebi da priuštim, mislim da knjige nisu skupe, ali za školu i došli smo do stepen da profesor mora da potpiše knjigu da bi vi učili, inače nećete da prođete na ispitu. U tom sistemu, sad ćemo pričamo upravo o tome, koliko su knjige skupe, odnosno na koji način se to odlučuje, ko odlučuje konačno kada su roditelji u pitanju. Ja znam kako to otprilike ide, znate i vi, a znate i vi, ali hajmo da malo javno o tome popričamo. Hvala puno na uključenju, šta ja da kažem. Nećemo na ulice, nemojte to tako odmah. Kakve crne ulice? Pustite ulice na miru, ulice su za šetanje. Ulice su za razonodu, tamo su čak i nacrtali, nemojte da... Ne, pustite ulice na miru, sve možete, znate kako se to rešava. Ovako i ovako. Ovako i ovako i onda lepo, u svakom smislu. Mislim i na izbore, mislim i na dopise, mislim i na peticije, mislim, nemojte, nisam za tu ulicu što vi pokušavate da kažete ako treba i ne treba. Ovo ćemo rešiti normalno, ljudi smo pametni, ljudi smo na svom mestu
nismo vični incidentima, ne treba nam to, neko bi se radovao tome, eto tako da kažemo. Nećemo da mu damo tu šansu se zbog toga raduje, ne nikako, ne više u Srbiji, pogotovo ne u Beogradu. Slažete? Slažem se i sa gledateljkom i sa vama, Nešo, ali znate šta, ovog puta možda smo malo više u problemu nego što nam se čini, jer knjige su odabrane za naredne 3 godine. Je tako? Pa znači šta ćemo mi sad? Šta to znači u prevodu? Šta to znači u prevodu? Pa to u prevodu znači da... Prevedite mi to. To je baš po novom zakonu. Tako da svi koji su se odlučili ove godine za udžbenike jednog određenog izdavača, naredne 3 godine će se koristiti ti udžbenici ili te knjige, a mi eto imamo ideju da se preispita ta ideja, ta odluka zapravo, i da možda ima prostora da vratimo ono da se svake godine zaista biraju izdavači po nekom principu, ne da bi se uveo opet haos i gužva, već da se ovaj trenutak koji je doveo u sumnju način na koji je raspodela bila, jer jedan gledalac nam je lepo objasnio to mešetarenje po školama, čiji smo im bili svedoci. Ja vam mogu reći da smo mi čak nalazili i flajere koji su odštampani, bez stida, bez blama, gde se nudi ako kupite nastavnicima. Ako kupite naše udžbenike, dobit ćete to i to. I to su oni legitimno određeni. Izdavači štampali i to je bilo deljeno. Mi smo mislili, naravno, obratili smo se mi kao institucija i nadležnom ministarstvu i Agenciji za borbu protiv korupcije, ali hoću da kažem da prevaziđemo te probleme i kao što je rekla gledateljka, ajde da se vratimo na to da deca mogu na najjednostavniji način da nasleđuju udžbenike, da se kuća koja se time bavi i dalje na način koji treba bavi, da postoji alternativa, ali ne u ovom broju i ne na ovaj način. Ajmo da kažem te podatak. Mi imamo koliko ovih alternativnih izdavača? Pa da vam kažem, imamo sad ovog trenutka 79. Ste čuli ovo? A koliko ima baš ono u Kini ili u Rusiji? 2? Pa tako, te zemlje koje su ozbiljne. Ozbiljno vam kažem, tako ide podatak. Dakle, jedna Rusija od 250 miliona stanovnika ima... Da, se zna ko je izdavač i ko može da štampa. I onda postoji još jedan. A u Kini slično kažu. Da, ali samo da znate, u ovoj sada najnovijoj, da kažem, ideji oko zakona... 70. Da, 79, to je 80. 79 izdavača. Ali izašlo se po određenom stepenu interesovanja na uži krug, dakle, ko je prešao cenzus, što bi rekli, od 5% interesovanja, tako da se taj broj smanjio kod izjašnjavanja nastavnika, da kažem, ima sada negde možda da kažemo 10-15 izdavača koji su u nastavi. To je naravno u redu, jedino što nije u redu da strateške predmete, dakle, rekli smo koji su to, zavod više nije u prilici, već je tako što ste vi rekli, mi znači možemo muzičko... Evo, ja se izvinjam, stigla je slika, ali ja ću zamoliti pošiljivaca ove slike da to učini na info@našatv.rs, doći će do tiće, da bi mogli da to nekako podhitno distribuiramo u režiju, da bi mogli to da pogledamo. Ja imam ovde tu sliku, evo pokusit ću da vidim da li se to... Ops, ne znam ja ovo. Ili možda znam, sad ćemo da vidimo. Ajde ovako. Ne, ovako. Ajde pokušat će ovo naš Nuši da učini nemoguće. To je ta fotografija iz udžbenika, takozvanog udžbenika. Vidite ovo. 3 dečaka guraju prst u nos. Jedan ga je zabio malo, jedan ga zabio do pola, a treći je zagurao do kraja i kopa nos. Šta god to značilo, to je prošlo te filtere, sve te... Eto, dragi roditelji, vodite računa kada kupujete ovo i vodite računa da ne bude neka porna sličica unutra. Da. Sećate toga? Sećam se i ono... Dakle, ali nema, ako bude stiglo još pa pogledamo ovo i sve strane, ja mislim, ne znam da li se ovo, Nuši, se ovo videlo dobro. Jeste, videlo se dobro. Okej, hvala. Saradnica je tamo s druge strane, zna ona na koga... Hvala zaista puno. Divno kada svi ovako učestvujemo u ovakvom jednom programu na sve moguće načine. Ovo je totalna televizija. A kad ste me pitali za cenu, evo prilika da kažem nešto oko cene. Ajde, važi. Prosječna cena udžbenika sada, danas, je 650 dinara, reč je o zavodovima. Jedna knjiga 650. Jedna knjiga u prosjeku 650 dinara. Dobro. Ta cena bi mogla i trebalo da bude 300 dinara. Pola. Pola od toga. Ali, zašto smo mi sad svi došli u ovu situaciju? Uvođenjem konkurencije
Smanjio se tiraž, pa sada zavodove udžbenike nastavnici poručuju vrlo malo i onda mi ne možemo kao nekih godina da štampamo desetine hiljada udžbenika, pa da se smanji cena. Već sada štampamo mali broj, a to diže cenu. Da bude zlo veće, konkurencija zavodu ima još veće cene. I sad možete da mislite kakva je situacija da tuđi udžbenik košta 850 dinara, zavodov 650 dinara, a realno može da košta 300 dinara. Vi, izvolite. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav iz Zemuna, književnik Božidar Kljajević. Književniče Kljajeviću, čekali smo da se javite. Inače, bivši prosvetni radnik, istoričar i geograf. Izvolite vaše mišljenje, da čujemo... I veliki borac za srpsku istoriju, pravu srpsku istoriju. Ajmo samo teme, ovo što ste čuli, kratko, minut imate, evo, ceo minut. Pa što da vam kažem, ja sam svojevremeno bio recenzent zajedno sa akademikom Živojinovićem na jednom udžbeniku našem iz istorije. Dobro. I uspeli smo da se izborimo da u udžbenik istorije uđe epska poezija, da nepogrešivo bude ćirilica, da nepogrešivo bude što više domaće naše nacionalne istorije i svega ostalog. Međutim, posle toga ipak naši ljudi su poklekli, prihvatili ono što je Evropa servirala srpskom narodu, da mu promeni i misao i shvatanje i da zaboravi na svoju istoriju. Zaboravio sam da pozdravim damu, čini mi se da mi je poznata dosta jer se nisam uključio na vreme i voleo bih da se zavod svom snagom založi da se promeni i ministarstvo naše da se promeni pod hitno ključni, recimo, udžbenici predmeta istorije, geografije, srpskog jezika. Ti ključni udžbenici, tako je, bravo. Da, to je ono što treba da vas pita našu decu. A posle toga ćemo lako savladati i matematiku, i fiziku, i sve drugo, kad budemo formirali našu domaću srpsku... Pa tu ne mogu mnogo da se našu domaću srpsku misao, našu domaću srpsku misao, da postanemo svoji ljudi, da ne zavisimo ni od koga. Gospodine Kljajeviću, hvala. Neku knjigu od ovih imate sve, jel da? Pa ja mogu vama da ponudim ako pošaljete nekoga, s obzirom da ja imam mojih udžbenika. A čekajte, mi smo teli vama nešto, a vi imate sve. Hvala vam puno. Za vas ovo nije. Hvala puno, zaista, vi imate sve. U tom smislu imate i sopstvene knjige. Šta ćemo sad? A znate da sad po novom mogu određene grupe nastavnika da pišu udžbenike? Ne znam. Da, to je sad još jedan detalj. Vrlo zanimljiv. Zašto da ne? Ali, znate, hoću da kažem, mi sad možemo da uvedemo da više se ne zna ko su autori, ko piše, ko objavlja. Naravno, ne može da uđe u nastavu ukoliko ne prođe proceduru odobrenja Nacionalnog prosvetnog saveta, Zavoda za vaspitanje i obrazovanje. Ali uopšte, kako bih vam rekla, pisanje udžbenika je jedna ozbiljna stvar. I kad vi dete treba da uvedete u svet znanja i pismenosti, recimo od 1. do 4. razreda, ti su udžbenici veoma delikatni i važni. I kako dete usvoji u tom najnižem uzrastu, maltene i pre toga, ali ajde da pričamo predškolski uzrast i prva 4 razreda, tu je naša briga svih naših urednika i saradnika da ga vodi, mislim na dete i nastavnika, da ga vodi na vertikalom kroz isti rukopis, da kad matematiku uči saznaje iz udžbenika koji imaju iste autore od 1. do 4. da može da se podsjeti u 2. onog iz 1. da može u 4. onog iz 3. Sve smo mi to vodili računa jer smo morali tako i da funkcionišemo. Danas imate udžbenik jedan za srpski, drugi za matematiku, jedan u 1., drugi u 3., 7. Znači sad je to jedan izbor kao kad uđete na pijacu pa sad vi sami birate hoću voće, povrće, ali to tako ne ide sa znanjem, to ne ide sa usvajanjem znanja. Ne bi smelo tako, ne bi trebalo, naravno, u svakom slučaju. Pogledat ćemo sad jedan primjer kako se razvija zavod i na koji način se prati neka tehnološka dostignuća. Ajmo to tako da spakujemo. To je jedna reportažica, ja bih volio da je pogledamo zajedno, pa ćemo onda da malo prodiskutujemo o tome i o čemu se sve brine zavod, osim ovome o čemu smo do sada pričali. Naravno, nikako to ne smemo da propustimo. Dakle, broj 1 za našu divnu režiju.
Do sada nam je bilo veoma zanimljivo da kada otvorimo knjigu pronađemo trodimenzionalnu papirnu sliku. Vodimo vas u Zavod za udžbenike, gde će reč dobiti pravu sliku. Klasična knjiga sa štampanim slovima na papiru iz dana u dan dobija sve veću konkurenciju mnogim tehnologijama. Umesto klasične knjige, mnogi sada čitaju sadržaje sa elektronskih čitača. Dakle, pred nama je modernizacija, kako u kulturi, tako i u obrazovanju. Posebno kada govorimo o udžbenicima, kaže direktor Zavoda za udžbenike Dragoljub Kojčić, prednosti modernizacije i praćenja svetskih trendova od izuzetnog su značaja. Tako dolazimo do formiranja sasvim novog medijuma, takozvane proširene realnosti, odnosno integrisanja novih digitalnih sadržaja u klasičnu postojeću realnost. Imate jedan obični udžbenik kome na margini tamo stoji jedna vrsta bar koda ili neka sličica. Kad okrenete taj svoj mobilni telefon prema tom kodu ili okrenete kameru sa laptopa, odnosno sa kompjutera, vama se onda prikazuje čitav niz novih audio ili vizualnih sadržaja. Primjera radi, možete da imate animacije. Ako je tema udžbenika biologija, možete da vidite dinosaurusa, možete da vidite modernog tigra, možete da vidite petla u svom šarenilu njegovog perja. Ako je u pitanju geografija, možete da vidite Đerdapsku klisuru, možete da vidite kako je nekad izgledao Đerdap dok nije bilo brane, možete da vidite kako vam Newton direktno opisuje kako je došao do saznanja o zakonu gravitacije, ili ako je istorija u pitanju, možda je to čak i najatraktivnije, možete da vidite kako je izgledala bitka kod Austerlica kroz neku animaciju u Waterloo ili kako je izgledao Kosovski boj. Ili, na primjer, što je vrlo interesantno, da učenice, naše devojčice, mogu da vide kako izgleda unutrašnjost manastira Hilandar, kome iz razumljivih razloga ne mogu da priđu. Dakle, sve ono što je zapisano tekstom u knjizi, istovremeno dobilo bi i svoju ilustraciju. Tako shvatanje udžbenika polako postaje svetski standard, kaže Kojčić. U Evropi ne tako brzo, za sada takav način koriste samo 2 skandinavske zemlje, tako da smo svakako u prvim redovima. Kojčić očekuje da će prvi eksperimentalni udžbenik biti gotov već ovog proleća i da će imati veliki uticaj na kognitivni proces učenika. Kognitivni proces? Mnogo krupne reči. To je reče, gospodin direktor. Ali ovo je prilog koji ste pustili, da, sjajna potvrda da Zavod ide u korak s vremenom. Ne možemo govoriti o Zavodu kao instituciji koja je nekad bila aktuelna, nekad proizvodila udžbenike i tako dalje. Mi smo pokušali da se snađemo u vremenu u kome živimo i evo u prilog tome ovaj komentar gospodina Kojčića. Nove tehnologije, dakle svi CD-ovi, DVD-evi i moderni telefoni, sve to je u funkciji udžbenika koji se rade u Zavodu. Tako da mi imamo kapacitete da pokrijemo sve potrebe svih škola u Srbiji, znači tolika je ustanova, ima preko 250 zaposlenih, dakle da može da funkcioniše kao kuća na koju možete se osloniti. Dobro, ajmo sad upravo je to dobar šlagvort za nas, ali će stići i ona slika, ja se izvinjam, stići će snimak, ali ovo ćemo da ga pustimo. Nuši je dao sve od sebe da to kamerom sa mobilnog telefona prenese, ali dobit ćemo uskoro fotografiju, evo gore se to obrađuje, uskoro će se ići dole kod nas tehnološki, tako to ide u režiju, a onda ćete moći da vidite, nažalost, kako to izgleda na toj stranici tog nekog udžbenika. Ja se sad, malo čas sam se nasmijao, zato što sam zamislio nastavnika ili profesora, ili ne znam ja koga, koji bi sad trebao da izvede troje ispred table, kaže, ti gurni prst u nos, ili ajde deco, vi vas 7 gurajte prst u nos ovoliko, vi ostali onoliko i vi treći ga dajte baš onako do kraja. Pa ne znam, mislim, zaista... Pa jeste neprijatna priča. Neprijatno, zaista, nevjerovatno neprijatno, ali vidjet ćemo tu sliku. Da vam kažem, neki se čak udžbenici kopiraju iz drugih. I sad možete verovati da samo zaborave, čak i da promene, što bi rekli, grb i zastavu zemlje iz koje se kopira. Tako da imate svakakve primere. A da ne kažem da se određeni udžbenici štampaju u drugim zemljama. Evo slike sada. Evo slike, evo to je ta fotografija, jer sad se to lepo, boga mi, i vidi. Vidi. Eno, tamo, zaokruženo vidite.
njih trojica guraju prst u nos. Da. I sada, dragi roditelji, samo ovo nemojte da vam posluži za šalu i da prepričavate sada alo, jesi vidjela ono na televiziji, nego naprotiv, sada ovo samo jedna vrsta, ajde da kažemo, upozorenja. Dobro, i oni roditelji, ajmo sad malo i o tome, a poslije ćemo da kažemo čime se još bavite. Oni roditelji koji su u situaciji da budu oni koji i odlučuju o tome u školama, znamo, to su članovi veća. Da, ne znam kako se zove, konkretno kako su ih nazvali, ali roditeljski savjet koji učestvuje da bome. Pazite šta odlučujete, nemojte da vam neko sugeriše, mi najbolje iskustujemo sa njima, super funkcionišemo, prelistajte, budite dovoljno odgovorni, budite odgovorni zbog sve dece, ne samo vaše dece. Da biste izabrali ono što je najpametnije dok se to zakonski drugačije ne odredi. Da, treba pogledati i ko je autor, treba pogledati da li je prosto iz te struke, jer vi imate izdavače koji imaju jednog univerzalnog autora koji piše i matematiku i srpsku psihologiju. Znači, to smo zaticali. Ali dobro, znači pogledati ko je autor, pogledati ko je izdavač i naravno pogledati sadržaj. Jutros je bilo još jedno interesantno pitanje. Direktor Kojičić je postavio dilemu zašto ako je kvalitet u prvom planu? Kako je moguće da je kvalitet u jednom odeljenju ovakav, kriterijum u drugom ovakav, u istoj školi različit, u drugoj školi različit od prethodne? Šta je kriterijum za odabir udžbenika? Šta je kriterijum? Za nas koji radimo taj posao je kvalitet pre svega, da je udžbenik razumljiv, da je prilagođen, pre svega mora da bude u okviru nastavnog plana i programa, bez toga nema diskusije. Bez dilema. Ali mora da bude tako osmišljen i likovno-grafički uređen, da bude prihvatljiv i jednostavan u svakodnevnom korišćenju, da se lako pamte pojmovi, da se dosta pojmova razume, a koji nisu da imaju objašnjenja i tako dalje. Znači, mi se trudimo da to bude ono što je i od uvek bilo, a to je osnova za razumevanje i sticanja novih znanja. Kako je moguće da bude toliko razlike? Znate kako je odgovorio direktor jedne škole baš na tom gostovanju? Je rekao, znate kako, nije ni četvorka u svakoj školi ista. Znači, kako se razlikuju ocene, tako mogu da se razlikuju i udžbenici. Takvim pristupom, tim razmišljanjem, nećemo mnogo postići. Daleko dogurati. Jer svako može da nađe neku vrstu, da kažem, poređenja i opravdanja, ali u suštini svima nam je jasno da stvari su malo izmakle kontroli. Imam još nekoliko pitanja. Svako zahteva odgovor od bar 15 minuta. Dobro, ja ću kratko. Knjiga danas. Gde je knjiga danas u odnosu na ovo, na ono? Da, knjiga se dobro drži, nešto da vam kažem, još uvek, i ja mislim da će to tako i ostati. Bez obzira na nove tehnologije, na elektronske knjige, na sve što je za poštovanje. Kad je reč o modernizaciji jednog društva i sistema, moram reći da je knjiga zauzima suvereno mesto među... Nije poklekla. Nije poklekla, to je u prilog tome dokaz veliko interesovanje kada je Noć knjige, veliko interesovanje kada je Međunarodni sajam knjiga. Dakle, naši sugrađani cene i poštuju pisanu reč i naravno štampu. Tako da uvijek drugačije izgleda kada osjetite miris knjige i kada je otvorite. Kao i u Peteru kad odeš. I mi to znamo jer mi smo narod koji ima tradiciju i narod koji zna da poštuje ono što je istorija i tradicija. Tako da mesto knjizi nije ugroženo. Držimo se dobro i kao izdavači i svi drugi, naravno, izdavači koji se bave knjigama, ali nije lako prodati, jer, kako da vam kažem, ekonomska situacija. Ekonomska situacija bit će bolje, kažu. Da. Sada vi, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Izvolite. Meni je stvarno nepojmljivo ovako. Nešto jutro sam gledala i na drugoj televiziji. Alo? Da, čujemo vas. Izvolite. Jutro sam isto gledala. A zovete Subotice, jesam dobro čuo, iz Subotice? Da. Kažite. Znači ko koliko, ko pripada... Alo? Da, vi samo pričate, mi ćutimo da biste vi rekli. Mislim da sve što je zabranjeno, sve što je ograničeno, na primjer u nekim emisijama sa brojem godina, a ovdje se sve pokazuje u udžbenicima. Sve što je zabranjeno, zašto deci branimo internet? Zašto branimo neke sadržaje, neke portale. A u knjiga, dolazi u ove knjige, znači ko radi ovdje za koga?
Pa ne znam šta da vam ja sada kažem, ali ako ste iz Subotice, onda vam čestitam što ste dobili zlatnog olimpijca. Hvala lijepo. Jeste srećni? Šta? Ima i pravih. Tako je. Hvala vam puno, pozdrav svima u Subotici, iz Beograda, iz Bijeljine, što da ne, BN televizija koja direktno prenosi, naravno, i Novi televizija iz Herceg Novog. I bilo bi lepo da nam se neko možda javi iz tih područja, da nam kaže kakva je situacija, recimo u Crnoj Gori ili u Republici Srpskoj ili u Federaciji, ja ne znam kako to tamo ide, zaista ne znam, ali možda nekom drugom prilikom. Konačno nama u gosti stiže dragi prijatelj iz Republike Srpske, Dušan Berić. Sa njim ćemo pričati posle 11 sati. Možda se malo dotaknemo i ovih priča, budući da je on član parlamenta tamo. I vidjet ćemo šta on ima da kaže o ovoj temi. Tako je, dakle, tema je vrlo, vrlo vruća. Bliži se prvi, deca kreću u škole. Pa da. Ajmo sad pustimo malo to. Ajmo sad da pitamo malo i o vašoj misiji kad je zavod u pitanju. Nešto ste malo rekli, ali me zanima čime se sve bavite, a da nisu udžbenici? Izdavaštvo. Izdavaštvo. Generalno objavljujemo najkvalitetnije i najznačajnija dela najvećih srpskih umova. Dakle, to je jedna edicija od 35 sabranih dela od Nikole Tesle preko Mokranjca, preko Milankovića, svih drugih, da kažem, klasika i savremenika, naučnika i književnika. Zatim, za sve društvene i prirodne nauke imamo određene biblioteke, jer sve što je napisano i što je, da kažem, bilo vredno u vremenu, a zapisano, to se objavilo u prethodnih 60 godina u našoj kući. I dalje smo na tom planu i moram da podvučem da smo jedini izdavač koji, znate za poglavlje 23, koje je neophodno da se realizuje, u okviru koga smo, da kažem, dobili posao da objavljujemo knjige na jezicima nacionalnih zajednica, tako je. I mi smo nedavno potpisali memorandume za sve nacionalne zajednice koje žive u Srbiji. Zavod za udžbenike štampa njihove knjige, da kažemo, za školu i van škole. Tako da hoću da kažem, naša misija je zaista nacionalna i mi se trudimo da pratimo u korak sve što je duh ovog naroda, a sve što je vredno u sistemu. To je lepo što to pričate. Dakle, ja mislim da je to prava stvar. Biti nacionalni servis kad je knjiga u pitanju, tako nekako, jel? Tako je. Joj, ajmo sada vi. Ja kažem joj poslije zbog toga što kad kažem nacionalni servis odmah direktno asociram na ono što se zove RTS. Nećemo danas o tome, bar se toplo nadam. Ajte vi, dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan. Poštovanje, odakle zovete? Zovem iz Beograda, stalna gledateljka vaše emisije. Da vas pohvalim nešto, vas i vašeg gosta. Oduševljena sam. Hvala. Dovodite divne goste i teme koje su aktualne. Htjela bi nešto da kažem za škole. Unuka mi ide u osnovnu školu i gde su naselje gde ima mnogo Roma. Zamislite vi da su oni smanjili gradivo, a oni su manjina. To je neverovatno nešto, pa bih htjela vaša gošća da mi odgovori povodom toga. Da deca, roditelji od prvog razreda vode u druge okolna naselja. Zbog Roma? Da upisuju decu. Da, zato su smanjili gradovo. Da, smanjili gradivo zbog njih. Kako? Smanjili gradivo, znači... Pa kako? Pa eto, to se svi čudimo. Ogorčeni smo. Kako? Smanjeno je gradivo, znači, prema njima. Pa kako? Jer oni neće da uče, smanjeno je gradivo uopšte. A uopšte, generalno... Da, smanjeno gradivo svih predmeta. Pa ne mogu da verujem. Da ljudi okolna naselja vode malu decu od prvog razreda, Zemun, Galenika, Novi Beograd. Zamislite. Koje je to konkretno naselje? A to je naselje Zemun Polje. Zemun Polje, dobro. Gde ima najviše Roma. Evo, dobro ste to... Ste se javljali iz prosvetnoj inspekcije ili nekome? Pa ima, ljudi su išli, žali se, pa kad upisuju decu od prvog, ko će da vodi decu od prvog, zauzeti roditelji. U ministar... Bravo, kažete. Da. Da vam kažem, taj problem koji ste rekli je ozbiljan i važno bi bilo da se Ministarstvu prosvete i lično i na sve druge načine obratite i naravno prosvetnoj inspekciji. Oni moraju da dođu jer to je nedopustivo da neko smanjuje gradivo. Ljudi su se žalili. Da. To je, što kažete, skandal. Tako da mora da se otvori to pitanje na sve moguće načine, ali resorno ministarstvo, ovo prosvete vam je adresa sigurno za to.
Mi smo, izvinjam samo da kažem, u naselju Ogočeni, znači dobili su prednost, imaju stanove, parno grejanje, ne plaćaju kiriju, svaki 3 meseca po 800 evra da znaju ljudi šta se dešava. Ne u ovom naselju i drugim, ali ovdje ih ima najviše u celom Beogradu. A kako se zove škola? Škola se zove Ilija Birčanin. Ilija Birčanin u Zemun Polju. Eto, čuli ste, vjerojatno neko gleda iz te škole koja je tamo zaposlen, direktor ili neki nastavnici ili bilo ko. Ajde, ako je to tako, ili naša gledateljka inicira da je to tako, ja sam rekao ako je to tako, nemojte da me držite za reč, ali ako ima tu nečega, kažu da ima dima, ima i vatre, molim vas da to pogledate šta se tu događa zaista, da li je tu ima istine i koji profesori ili koji nastavnici su skloni tome da na taj način prilagođavaju obim onoga što treba deca da nauče. I da li je to moguće uopšte? Pa vidite, moguće je da se tako nešto potkralo, ajde tako da kažemo. Vi znate za čuvenu inkluziju? Znam kako ne znam šta je inkluzija. Inkluzija u svakom smislu. Pa da. Ovih koji su dece koje su recimo... To je sad veoma delikatno pitanje. Imate dete koje je, da kažemo, ajde da ne razdvajamo po kvalitetima u smislu sposobnosti, ali je nastavniku najveća umetnost, zato je taj posao profesorski, nastavnički veoma delikatan i težak, da nađe mogućnost da ga svako dete, bez obzira na razlike, i razume u svoje znanje, a ne da pravi i da spušta kriterijume za račun ili ne znam... Zbog nekoga i da trpe druga neka deca. Hvala vama puno. Hvala i vama. Zaista mi je izuzetno bilo drago. Jeste malo bilo vruće, malo smo pričali o temama koje ponekada nisu tako česte na medijima. Time bi naravno trebalo se bavi nacionalni servis mnogo više nego što se bavi. Ja mislim tako, to je opet moje mišljenje. A na vama je da procenite. Hvala puno još jednom. Nama sada dolazi gospodin Dušan Berić iz Prijedora, ali to je ta tema od posle 11 u drugom poluvremenu. Sada vesti.